Ja, ako neko mogu da verujem, ajde da kažem da mogu da verujem ministru. S obzirom da ja sam mu postavio tu neka pitanja vezana za sadučenje, nadam se da će ova petlja da zaživi, treba i nama. Za prema staroj planini ljudi imaju imovine u ovaj deo i to stvarno bi bilo promašaj da se ta petlja ne uradi. Postavio sam mu pitanje konkretno što se tiče u Steničenju, mi imamo veliki problem sa koridorima i vi ste bili, znate i sami. Napisao sam da kažem jednu tonu papira i potpisa građana, tražili smo samo da imamo bar one uslove koje smo imali pre izgradnje ovoga puta. A to je? Od toga maltene, pa evo konkretno, nemamo autobusko stajalište za decu. Decu nam šalju da idu putem bez kolovoza preko mosta još 500 metara dalje. Zimi na minus 20 na ledna. Ja ne znam gde to ima. Onda tu priključke za vikend naselje Begov most nisu sva priključke, svi priključke vrađeni. Imovina ima oko 40 hektara vinograd i to je već zapušteno taj deo Parasenja, jer nema gde da se ljudi izađu da se priključe, dode da to obavi i da vrade. Obećeno je biće sve kako treba i kozija staza biće bolja, a mi sad nemamo ni koziju stazu.